pripremite najmekše i najmirisnije mladenčiće. Recept je zaista jednostavan, a rezultat su preukusni mladenčići koji se tope u ustima. Pre svega u jednu manju činiju sipala sam oko 30 ml mlake vode i dodajem 25 g svežeg kvasca. Sipam jednu kašičicu šećera, kašičicu brašna, dobro promešam i ostavljam nekih 10 minuta da se kvasac aktivira. Kada se kvasac aktivira, u jednu dublju činiju sipam 350 ml mineralne vode koja je bila na sobnoj temperaturi. Dodajem aktivirani kvasac. Mineralna voda će učiniti da testo bude mekano kao pena. Sada dodajem i 100 ml ulja, 2,5 kašike šećera, kesicu vanilin šećera, kašičicu ruma, pola kašičice soli i jednu kašičicu otopljenog meda. Za onaj predivan miris, pored ruma, dodajem i malo rendane limunove kore. Sada sve dobro promešam. Kada su sastojci dobro sjedinjeni, postepeno dodajem oko 700 g mekog belog brašna tip 400. Prvo dodajem oko 200 g, opet dobro promešam da razbijem grudvice. Pa dodajem opet 200 g brašna i nastavljam sa mešanjem kako bi se sve dobro sjedinilo. Mladenci se obeležavaju 22. marta, a njih proslavljaju parovi koji su se venčali u prethodnih 12 meseci. A običaj kojim se ovaj praznik obeležava jeste pravljanje ovih preukusnih mladenčića. Zabeležite ovaj recept jer sa ovim testom možete napraviti najukusnije posno slatko pecivo. Kada već dobije određenu gustinu, testo prebacujem na podlogu i krećem sa obradom ručno. Dodajem još malo brašna jer nije iskorišćeno onih 700 g. Stavljam na podlogu takođe, pa prebacujem testo. Krećem da mesim polagano. Za sve detalje, nutritivne vrednosti i pisani recept posetite sajt eninakuhinja.com. Testo mora biti mekano i glatko pod rukom i mesim ga dok ne prestane da se lepi. Mladi supružnici, to jest mladenci, u svoj dom primaju goste, a oni im donose poklone i na taj način im pomažu na početku njihovog života u bračnoj zajednici. Verujem da će svi uživati u ovim preukusnim mladenčićima, jer je testo fantastično, mekano i preukusno. Kada je testo dobro obrađeno, prebacujem ga u činiju koju sam sipala prethodno malo brašna, takođe sipam malo brašna i preko testa. Pokrijem prijanjujućom folijom i krpom i ostavljam da raste nekih otprilike 40 minuta. Testo se udvostručilo, sklanjam prijanjujuću foliju, na podlogu sipam opet malo brašna, prebacujem testo iz činije, ali ga ponovo ne mesim, već ga odmah razvlačim oklagijom. Treba biti debljine oko pola santimetra. Kada je testo već dobro rastanjeno, jednom manjom čašom pravim krugove, a ukupno ispadne 40 mladenčića kao što običaj i nalaže. Ređam ih u tepsiju koju sam prethodno obložila pek papirom. Rerna je zagrejana već na 200 stepeni. Poprskaću sa malo ulja. Kad ih stavim u rernu, temperaturu smanjujem na 170 stepeni, a peku se oko 15 do 20 minuta. Mladenčići su gotovi. Odmah ih prekrijem folijom i krpom. Nakon 5 minuta ih prebacujem u činiju i krećem sa serviranjem. Ovo je zaista jedno preukusno, premirisno i premekano posno testo. Ovdje imam 100 g mlevenih oraha, dodat ću jednu kašičicu cimeta i sve to dobro promešam. Pored 40 mladenčića ostalo je još malo testa, tako da ću posni mleveni keks i malo kokosa iskoristiti za ostatak. Mladenčiće prvo premazujem otopljenim medom. Treba će vam oko 150 g meda. Odozgo stavljam malo mlevenih oraha pomešanih cimetom. 40 mladenčića dekorišem na ovaj način.
Ostatak pečenog testa takođe premazujem sa malo meda, ali dekorišem mešavinom posnog mlevenog keksa i kokosa. E pa, dragi moji, ako vam se dopao recept, možete zapratiti kanal Enina kuhinja, Enis Delight, za još puno ukusnih i kreativnih ideja. A mi se vidimo vrlo uskoro ponovo sa nekim novim i interesantnim receptima. Do tada, uživajte, prijatno!